Daj, nemoj zeza, brate, pa nisam niđi blizu ničeg, je. Gdje sam postavio trap, čovječ? U onoj kući ti smo se fajtali. A da, ja pretko... Dvojicu! Trojicu! Bato mi se slažu na moj trap, četvoricu, brate! Četiri kila strapove! Jao, brate, evo ih, gledaj! Položio botove ko metar drva. Gledaj ovo! Oj, braćo mila! Ima da... Ima luta da kupim kako hoćeš. Oj, ljebu dragi. E ovo, ne znam da li si ikom ponovilo, brad. Ja ću mati vratit, ja sam se lepo. Vraćaj mi, brad. Evo vam ovdje mini shieldova. 3, 4, 4.